svih naših folklornih grupa i naravno našeg hora. S obzirom da je ovo predpraznično vreme, vreme kada se svi raduju, pokušali smo da na taj način napravimo večerašnji koncert upravo u prazničnom duhu. U prvom bloku večerašnjeg koncerta vidjet ćete sledeće igre i pesme. Koncert otvaraju naši najstariji članovi, grupa veterana, Igrama iz Gruže sa koreografijom Borka Stojanovića. Za njima naši najmlađi članovi, koji će izvesti Ja posijah lubenice, dečiju igru iz Srbije, sa koreografijom Borka Stojanovića i muzičkim aranžmanom Vanje Bandića. Prva dečija grupa izvešće koreografiju Zavrzlama, a druga dečija grupa Igri iz okoline Pirota Posame. I poslednja za 5 godina ide Denčić Damiru. Aplauz još jednom.